ribe. Malo ljigavo. Mali stiropor. Te morokaši vataro. Onako je... Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal, danas je tu sa mnom Vuk. Ćao. Moj mlađi brat, uglavnom snijemo vam kako isprobavamo japanske se kiše. Ja sam ovo naručila iz Japana, u sred ovoga... u sred ovoga kako krenulo za virus, svamo tamo i nikako da to stigne. I jedina stvar koju još imam koju kao ajde možda ne moramo sad da pravimo jer su nudle, tako da mi treba dole kuhinja, ali ako se tebi ovo dopada ti slobodno to ponesi kući. Tako da, eto, snijemo vam danas ovo. Prethodni video je bio kako 24 sata jedemo azijsku hranu. Ovo je doručak, jer bukvalno tek sa doručkom mladi dobro što da radimo. Tako da, znači nema čega nema. Ja ću uslikati ovo, čisto imam sliku da vam ubacim da vidite koliko stvari ima. I možemo da počnemo. Da isprobamo ovo slikiše. Ja ne znam od čega ćemo da krenemo. Ej, ja piše Choco Flakes. Ajde, ja ću ti da otvoriš ovo. Ja ovo je mali japanski koji... Ja učim japanski malo, malo, malo. Ovaj, jedva ću išta da pročitam, pošto ima, da kažem, dve vrste. Šta, dve vrste slova? Pa, otprilike, da. Ovo je normalno. Neki kanji i romaji. Normalno je. Pa ko neki choco smoky, onaj. Ne, ima dosta stvari na kojima ne piše ništa šta je. Imamo ovo, koje je kao neke... Bombonice, ne znam, nijam. Radmišljam da... Kao sour ili... Pa ne piše ništa, bukvalno. Radmišljam da sve ovako islikam da bih mogla da vam ubacujem. Da. Voliš kao japanski jezik. Anime. A nisi probao sushi. Sprobat ćeš posle, naručili smo, gledali ste. Gledali kao da su žvakime i ove slatke stvari kao tipa krofnici i tako to. Si probao? Da vidim što je. Nije definitivno žvaka. Bombona? Mhm. Unutra ima onako žvakast ukus. Kao ukus, podsjeća me na jedan slatkiš, ne mogu se setim. Nije kao Skittles, ili... Otprilike kao Skittles, samo da nije... Ali odmah pukne. Da. Koliko su im slatka pakovanja. Bukvalno presadka, vidi ovo što ima kao krofnica. Da. Aj, mogu to otvoriti, ovo je kao ova krofnica. Da. Međutim, mislim da je to običan, znači keksić, ništa sad. Bukvalno obično, probaj. Još mu mi teo. Mnogo sam se uplašila... Normalni keks. Da. Jer nisam znala da li će biti, recimo, da bude previše stvari koje su ljute ili koje su čudne. Znam da je ovo N, ovo je K. Može biti kota. Da, kota. Mislim da je kota. Ne, kako bre kota kad je ovo N? Ali ne. Slova sklope reč. Dobro. E, i ti zvukovi naprave reč i moramo da znamo značenje reč, slovo. Da, i možemo da pročitamo, mi svako ne znamo šta to znači, to je Vuk rekao. Njema slovo može da bude tri slova. Stvarno? Da, jedan znak tačnije mora da bude tri slova. Neće mi se otvorimo, čekaj. Okej, lepo miriš. Što je najgore, od ovo do sad sve što smo probali je bilo stvarno fino. Da. Mislim, okej. No, miriše lepo. Da. Kao neki naš. Ima malo ukus slatkog kiselog sosa i ko neke kokice otprilike, ne znam, da. A čudno je, zar ne? Jeste, definitivno nije ukus koji sam ikada probao. Bukvalno kao neki slatki nacrtane kornjače. Da. A, pa to su kao male kornjače. Ali nije, da, nije baš tako ličilo. Inače, otvorila sam ovo, ovo je neka mačka. To ne znam da pročitam, ti bilo šta, ali bukvalno izgleda kao štapik. Okej, izgleda ovako. Znamo. Šta znaš, tog čovjek čovjeka? Poznat mi je. Ali čekaj, jel ti gledaš one japanske anime ili kako to znaš? Da, gledam anime. To ne znam, gledala sam dva put u životu. Joj, ja ne znam šta je ovo, aj ti probaj. Kako dobro, Vuk voli Japan, voliš be. Jel kao čips? Čudan ukus. Ko onaj miksis, tako valjda zove mikrickarica. Ne znam šta je ovo. Ovo je ukus pice. Čega je to ukus? Ribe. Kako ribe? Pa vata neku ribu, brate, ili pogledajte. Nije loše, ali je čudno da jedemo kao štapić. Dobro, da. Šta bi da probaš sledećim? Ovo, šta je ovo? Sok. Da nije stvarno sok. Pa jeste, sok je neki.
Ali recimo može da bude fora... Može se tečno. Ja sam omislila da nije nešto kao gumena bombona. E, nije. Nije sapun. Pa te... Wow! Pa nije tečno, geli. Gel neki, da. Jel ovo sad mogu da uzmem, šta je, ko neki žele? Da, čekaj da uslika, možda neka vrsta gumene bombone. Miriše na jabuku. Mhm, jeste, kao ukus jabuke. Malo je žigalo. Kao neka plastika. Još su nacrtane sve jabuke, mi kao da smo čorani. Da. To imam posle preslika sva koji je neki kao ovako tetrapak zeleni. Apple sour piše na ovo. Okay. To su sve kao neke bombonice, one uglavnom sve te neke čipsevi ili nešto što pravi, uglavnom su malo pakovanja. Šta je to? Ja, ovo je bilo kad smo mi bili mali. A, znam, znam, bilo je. Uba ćeš usta i isto pisam. Da. Nego sam ja zagrizo. Zagriz, ja? Da, ko neki, neki prašak da jede. E, jeste prašak. To su oni najstariji, da kažem, najjeftiniji neki slatkiši. Ovo je neki tetrapak. Ne znam, trebalo da isturi, ali okej, to se ne događa. Ovako se otvara. Normalno da neće da izađe zato što ima plastika unutra koja ga... Koja ga čuva šta otvara. Da. A svaka su im stvarno ova pakovanja stvarno. Izvini, moram da upropastim ovo. Upropastim, neće ništa s tim raditi. A ponovno su neki bombonici. Da, ponovno neki kao kružići. Da, sam da pogledam. Imamo čak i Kit Kate, evo ga. Easter break, znači prošlo gusto. Pazi ti, on ispadne. Pazi ti, on ispadne. Šta si ti rekao? Nije loše. Sljedeća stvar koju imam. Za sada su vrlo dobri. Da. Iskreno bolje nego kad sam isprobavala neke obične. Čekaj, sjetiš kada smo snimali smoothie challenge kada sam ti dala... Tipo, uvaćala sam chili sauce. Sve je bilo krastavci pre 3 godine i tako. I dan danas mama drži u frižderu. Prije neki dan smo našli nešto. A, od bele čokolade. Kakav više voliš od mi? Pa, ne znam. Onda probam. Ja volim od bele čokolade. Nije loš. Ali dođu, tipa Kit Kat, ono, teško će biti. Da. Loš. Malo mi čudno, čudno ukus čokolade. Da. Definitivno također se promeni ukus zbog ovih bombona. Da. Ali ipak, malo je drugačiji ukus. Svega. Vidiš šta na slici, kao da se ubacuje sok ili to postane Coca-Cola. Ubacuje se. Nije, može žvaka. Ima te zagrizim. Zagrizim. Šta toliko malo, nećeš ništa ostiti. Ne znam. Ako ti nije baš jedan ukus, onda se žvaka, a? Žvaka je. Uplašila sam se da nije vred, ono, napravim sebi sok ustima od toga kola. Da. Šta je ovo? Ne znam. A unutra je nešto kao. Ovako izgleda. I nešto što je skroz drugačije, jeste možda ovaj papir. Papir? Pa ne znam šta je ovo. Wow, stvarno izgleda ko neki papir. Možda on je ovo umočio mleko pa jedno. Mali stiropur. Prvo može bude ukusno jer sve ove njihove stvari... Ovako ću nekso. Ovo se definitivno popije, popije. A, misliš da se... Ovaj, ne, do ovdje otprilike. Ne mislim, a može se stvarno i ubacuju sok. Čudno je, zato što kao neki šećer, ali kiseli. Dobro da snijem s Tomi, a tipa da snijem s Dunjem, moram pola stvari ne bi ni htjela da probam. A ovako s Vukom nema brige. Ajde da otvorimo ovo što je kao papir, samo da mi to ne pukne. Pa puklo ti. I, ali izgleda mi kao da je keks. Može se jedan sa... Neka mini palačinka. Nema ukusa, jede se sa mlekom, definitivno. Da. Ali imam u glavi da ovako nešto postoji kod nas, neki tip sokiža. Nije loše. Mislim da smo istraživali baš kineske, da je bilo baš čudno. Već imamo ovdje još jedne ove bombonice, ali razmišljam da ih mi isprobamo, tu su isto one sa praškom, samo što su ove jagode. Aj, snimat ću dok otvaraš. Šta je ovo? Možda neka vrsta gumena bombona? Je, pa gumena bombona je sigurno. Da. Neće broj. Tako da nije neka... Zalepilo se. Grozno su se. Pa na putu do ovdje. Daj ja ću. Ako ne, zagrizi malo pa probaj. Gumena bombona. I oće još malo šećera. Pa još jedan ovaj sa mačkom. Te mačke mislim da je deo nekog japanskog srca. Istina, da. I ja imam isto osjećaj. Pišite ako znate, ako ste gledali. Jer ja, koje ti anime najviše gledaš? Ta reče. Jojo's? Ne znam, vidjeli Jojo's Bizarre Adventure. Ja sam gledala Naruto. Dobro, da, ja isto. Naruto i još jedan, ali ne mogu da se setim koje ime. E, ja sam jedan, nešto Neverland. Znači, ja nisam puno gledao. Neverland nikad nisam čula za taj anime. To nisam izmislila. Ne, ne verujem da jesi.
Znam za anime koje zove Fairy Tale, ali nemam pojma Neverland. Zato što imam društvo koje gleda te stvari i onda Neverland... E, Promised Neverland se zove. I to... Da, ovako mi izgleda ako neka žvaka, ali je KitKat. Ja, daj da uslikam samo ovako. Okej, malo su se istopili u putu, mislim, logično, ono, stvarno su dugo isputovali i sve. Da, oti jedan. Ima ukus pomaranđa dosta. Ako neka čokoladna pomaranđa. Da, to je fokus na vukovi glavi, pa na moji... Šta se desi? Oko mi je upalo. Prsnulo me bilo. A, miriše na sir, mislim da je taj od sira. Da, jeste. E, ali to nije loša stvar, mada mi smo stvarno navikli da jedemo čips kao čips. Sir, da. Meni bi se bilo čudno da jedemo. Ali je bolje nego oni. Ima u Srbiji oni kao čipsove, da, eto. Kako se zove. Ja sam to obožavala. Kad sam bila mala, za užinu kupim vodu i kupim što ima kao ring. Znači je oblak u prstane, tu sam baš volila. Ovaj čips mislim da je od kukuruza, tijek od škodi čelika. Zove se Morokashi Wataro. Skoro isti oblik kao... Onako. Mislim, nije mi loše, okej. Kao praka, da. Choco chip cookie vanila. Kao regularan kolač ili da? Da. Nije loše, bukvalno ja više nema osjećaja što jedem. Sve sam osjećala što sam probala. Ovo su glisine. Kao sve glisine. Nadam se da... 12 seconds later. Nisu obično šta piti. Nazavljena je ovdje neka paprika. Ima neki dam. Je malo ljutkasto. Aha. Ne, ostane ti kao ono petunje na jeziku. Nije strašno. To mi se sviđa. Ne, mene stvar koja najviše plaći jeste ova mala stvar. Čita ne znam da li vidite, to je kao neki puding. Jo, ljigavo je, vidi. Vidi ovo sad. Deca koji se igraju sa ljigavcom, treba da se igraju s tim. Kasnije mogu da ga pojedu. Lijepo miriše, mislim, ali... Kao neki puding. Da. Polu puding, polu onaj voćni jogurt od jagode, otprilike. Ali ti se čini recimo ukus svega ovoga da je malo fake? Da. Mislim, zato što nije onako kao da imaš ukus da je to neko voće ili nešto, nego sve nešto što se prisjećaš kao šta je to. Znači, ovo Pandoro se zove. Ne, Pandaro. Pandaro. Brand Butter Cookie, ali baš je slatko pakovanje, ovako kao neki mali pandica. Nešto mi se čini da će nama po svog dana biti muka, ali dobro. Hoće. To ima ukusa kao oni kolačići uz kafu koje dobiješ u kafeo. Da, nego ovo piše baš da je od putera, malo se osjeća puter. Da. Jedino slovo ovdje znam i ovo. I koje to slovo? Učak nekom zove. Halo. Halo, dobar dan. Čeo, mišljeno. Aha, stigao nam je sushi, to ćemo jesti gasnije, ne znam. Da nastavimo, imamo ovdje još slatkišta koje treba da probamo. Ovaj sad ovdje, da, ovo je preko papir, ne može sotri bez makaze. Da, neki crni. Da. Kaže, ovdje izgleda kao petar, da čekaj. U sobu se staviti. E, ali daj probaj. Ali je meko. Korenda naša je repa. Mhm, on se raspada. Tako je. A, dobro je. I imamo ovo, ovo je, ja mislim, klasičan marshmallow. Da. To što vi zove, marshmallow, dobro. Znači je marshmallow. Marshmallow, a marshmallow i ono. Da. To uvijek mišljamo. Ko ona i jastu. Pa dobro, slično je ime. Da. A ja ću otvarati ovo koje je sa nekom mačkicom. Mačku su skuvali i dali nama. Za moj ukus je ovo prejako. Mislim, ne klasičan. Marshmallow, da. Ništa, obična čokolada. Obična čokolada. Zato što ostale stvari manje više čini mi se da su onako prilično, otkud znam, obične. I ovo je isto za supu. Jedina stvar, ajde koju, jel te zanima još nešto da probaš? Kit Kat bi mogli probati. Ovaj, ajde Kit Kat. I ima, ajde prvo probaj ovo, čini mi se da će biti gadno. Čekaj da ustaš. Možda i nije, možda im je tu samo ružna slika. Naravno bi da bi... Miriš na grisinu. A pa dobro, možda je to dobro. I lako je, pogledaj koliko je lako. Ko zna kako prava da se tkiše. Ne, preko. Šta? Onako je, fuj. Zna kao možda ono... Kako gorko da je. Gorko? Čekaj, pomirišem. Onako čudno je. I ovdje imamo još dvije stvari, recimo... Su tvrdo zapakovani. Ja, ali čini mi se da je ovo za supu. Viš dobro neke načepne paradaje? Tvoja stvar je za supu. Uzmi ovo. Uzmi ti. Mislim da nije. Šta je to ružno? Šta je od jagode? Da li je preko i ne izgleda kod jagode? Stvarno, čekaj se li možda i nije od jagode? Jao, ali možda izgleda ovaj stvarno od nekog cveća, vidi. Malo izde smrduce od sobom. Evo ti, ovo je možda već. Vuče, šta da radim poslije ako se otvoriš? Neću, brat.
Ajde, ovo sve sumo, neće ti ono biti ništa. Pa i ti isto jedeš ove stvari, tako da... Da, ko ćemo zajedno. Ko tvrda supa. I ovdje imamo ovo koje se zove Ultra Mini Kaki Pika. Kikiriki i još nešto narandžasto. Ali ime... Čak i ne mogu otvoriti. Ovo mi se čini da je lepo. Žanka sam nekako na početku. Kao neki čips. Evo će slatko ovo na kraju da ti bude lepo. Uglavnom, ono što imamo kao savjet iz ovog videa, nikako nemojte jesti Kit Kat sa bilo čim što nacrtam da je ruža, cvet ili nešto tog tipa. I nemojte da jedete stvari koje se poručuju na internetu. Što? Zato što ono... Pa nije tako strašno. Jedan deo je bio okej, ali sad, ne znam, ja kad bih sebi, kada bih bila u Japanu kupovala sebi neki slatkiš, sigurno da ne bih kupila sve ovo, nego nešto... A pitanje je gdje kupio ovo? Pa da, tebi je najlepše ovo. Te što si pojeo? On slanih stvari. Ovo je beo. To bi bilo to za ljudi za ovaj video. Nadam se da vam se svidio, nadam se da ste uživali. Pišite nam da li ste vi probali neke slatkiše ovog tipa ili možda čak neke iste. Da li iskreno ne verujem jer oni stvarno imaju milijon različitih slatkiša. I pišite nam da li bi smo mogli da isprobavamo slatkiše još iz neke države koja je bila onako zanimljiva. Tako da, to je bilo to. Hvala vam puno i vidimo se uskoro sa novim videom. Ćao! I got this picture in my closet.